jako dobra utakmica za nas. Od početka smo krenuli ofanzivno, pritiskali smo njihovu zadnju liniju od praktično od prvog minuta, imali svoje šanse tokom celog prvog poluvremena i onda krajem Denis Risto fantastičnim šutem iz prelepe naše akcije je doveo naš tim u vojstvo i tako smo otišli na poluvreme. Tamo se dogovorili da nastavimo u istom ritmu, međutim protivnik je krenuo u drugom poluvremenu na sve ili ništa, bacio sve karte na napad. Mi smo te njihove napade osujetili i kasnije mogli da ih iskažnjavamo i dosta ubedljivije da ih pobedimo. Međutim, nismo dali te neke golove na kraju, ali pobedi se u zube ne gleda, odlična igra Radničkog, kompletnog tima, svi su dali maksimum i eto, došli smo radosni u Pirot.